u nekoj dalekoj zemlji, pre mnogo godina, živeo je jedan mlad i vredan krojač. Jednoga dana, dok je on radio u svojoj radnoj sobi, roj muva je uleteo u kuhinju i sjatio se na teglicu meda. Toliko su bile dosadne, da je on svaki čas morao da prekida posao da bi ih oterao. U jednom trenutku se toliko razbesneo da je snažno zamahnuo i jednim udarcem ubio 7 muva. Au! Oduševljeno je zviknuo i odmah sašio sebi lepu lentu sa natpisom: 7 ubio jednim udarcem, a 8 uplašio. Ovo bi trebalo i kralj da zna, reče, zatim stavi malo hrane u torbicu, zatvori radnju i krenu na put. Na vrhu planine srete džina koji ga upita: zar 7 jednim udarcem? A ovo, da li ovo možeš? Div dohvati jedan kamen, stegnu ga snažno i od kamena ostade samo prah. Mladić je na to izvukao parče sira iz torbe, pretvarajući se da se radi o kamenu, pa ga zgnječi i pretvori u vodu. Posle toga usledilo je takmičenje u bacanju kamena u dalj. Krojač je umesto kamena bacio jednu ptičicu u vis, koja je odletela daleko, daleko. Džin nije mogao čudom da se načudi. Na kraju je mladić, posle mnogo peripetija, stigao u kraljev dvor. Ubio si 7, začudi se kralj. Dolaziš u pravi čas. Ako spaseš kraljevstvo od 2 opaka džina, postavit ću te za glavnog paža. Ali krojač je tražio ruku princeze i dobri kralj mu to nerado obeća. Zadovoljni mladić ode u planinu gde su boravila 2 džina. Zatekao ih je kako spavaju pod jednim drvetom. Popeo se u krošnju i počeo da baca kamenčiće, sad na jednog, sad na drugog. Džinovi se probudiše i ne videviši nikog drugog oko sebe. Tako se strašno posvećaše i na kraju poubijaše. Kada je kralj saznao da su 2 džina mrtva, bio je presrećan, ali pre ispunjenja obećanja zamolio je hrabro krojača da oslobodi kraljevstvo divlje svinje koja je svima nanosila štetu. O, za mene je to prava sitnica, reče mladić. Vrlo vešto navede opasnu svinju da se kljovama zakuca u jedno drvo, a potom je sve bilo lako. Ovoga puta kralj je ispunio svoje obećanje i krojač se oženio lepom princezom. A kad god bi ga ljudi videli da prolazi kraljevstvom, govorili bi: kako je hrabar, ubio 7 jednim udarcem.